Nema labavo. Zadrugari su se danas okupili oko crnog stola kako bi im ovo nedeljni vođe Bane Čolak pročitao pismo velikog šefa. Dragi zadrugari, ovim želimo da vas obavestimo da smo doneli odluku da Bora bude organizator Uskrsa u zadruzi. Svesni smo da ovo nije nimalo lak zadatak, ali smo ubeđeni da će Bora uspeti u tome. Bori prepuštamo celokupnu organizaciju Uskrsa. Još jedna informacija, doneli smo odluku da Orozović bude kažnjen nedeljnim honorarom zbog napada na Brendona. Veliki šef pročitao je pismo Bane Čolak.